Ona Jovanović brutalno pretučena. Napravili joj sačekušu. Prevarila dečka, pa rasturila brak fudbaleru milioneru. Nenad Aleksić Ša, zabrinut za njenu reputaciju, rešio da završi sa njom zauvek. Učesnica elite, Miona Jovanović, gledaocima se predstavila kao mirna, tiha, povučena, verna, bez mrlje u prošlosti. Međutim, ulaskom Stanislava Krofaka i njegovim iznošenjem pojedinih detalja iz Mionine prošlosti, čini se da ipak nije tako. Da učesnica rijalitija itekako ima mrlje u prošlosti, govori i njena drugarica. Ali krenimo redom. Nakon što su pokušali da se pomire Anelija Ahmić i Marko Janjušević Janjuš, ponovo su ušli u sukob, kada je Anelija odlučila da prepriča sve prljavštine na koje ju je, kako Ahmićeva tvrdi, Janjuš prisiljavao pod pokrivačem. Tokom emisije Anelija je iznala skandalozne optužbe na Janjušev račun, a u diskusiju se umešala i Milena Kačavenda, koju je Aneli najstrašnije uvredila. Učesnici elite su bili zgroženi ovim Anelinim potezom, pa su isti komentarisali po ćoškovima. Nenad Aleksić Ša u pušionici je priznao Đedoviću da je zabranio Mioni komunikaciju sa Aneli zbog svega što je u posljednje vreme dozvolila sebi da kaže i uradi. Još jedna stvar koja se desila tokom današnje emisije jeste da niko nije očekivao da bi Miona prešla preko Krofakove prevare, da nije upoznala Ša. Ja sam rekla da to nije sigurno, ali postoji mogućnost da nisam upoznala nekog drugog. Verovatno bih ostala u tom odnosu jer sam ga volela, pa bih prelazila preko tih stvari. Džabe i veritba i kule i gradovi, ako meni nešto smeta ili nisam srećna. Da sam to uradila, da sam ostala u odnosu, da nisam upoznala nekog drugog momka ovde, da sam prešla, da sam želela iz početka. Ja sam rekla da bi možda i pristala. Generalno jako teško verujem u promene, ali postoji mogućnost. Ja nemam šta da oprostim Stanislavu. Kada sam ja izašla iz odnosa, rekla je mi ona. Kako nemaš šta? Rekla si da si našla kako ga druga devojka zadovoljava, pitao je Marko. Da li bi prešla preko poruka ili ne, iskreno da ti kažem, ne znam šta bih uradila da nisam upoznala Nenada. Ja bih verovatno prešla. Ne bih preko svega prešla, rekla je mi ona. Međutim, Ša se besno uključio u razgovor, pa povikao. Ja da raskinem sa tobom, znači ti bi Stanislavu oprostila sve, pitao je Aleksić. Na što je ona ostala u čudu? Međutim, kako prenose domaći mediji, Miona je svojevremeno proganjala i poznatog fudbalera, nakon čega se fizički obračunala sa njegovom suprugom. Njena prijateljica tvrdi kako je pevačica pre 2 godine pokušala da rasturi brak fudbaleru. Nije tajna da je Miona devojka koja voli pare, voli moć i oduvek je sanjala da ima moćnika pored sebe. Pre nego što je upoznala Krofaka i ovog maturog milionera koji joj je obećao karijeru i album kada se završi elita, udarala je na sve strane. Pričala mi je da bi joj fudbaler pao kao kec na 11. Vidiš Jelenu Karleušu, ona sada nije sa Duškom, ali ima sve benefite od njega. Sredila je život, tako ću i ja. Moram da nađem nekog glupog fudbalera milionera, govorila je ona. Mislila sam da se šali i da je samo pukla. Ispostavilo se da je ozbiljna i da je samo čekala koga će da startuje i pikira za pakleni plan. Počinje mlada pevačica koja nije želela da se otkriva njen identitet, pa nastavila o tajnama učesnice elite. Miona je tog mladog i lepog fudbalera koji trenutno igra i živi u inostranstvu znala samo iz medija i uvek je govorila da njegova žena ima sreće što ga je zgrabila. Onda se potrefilo
da je pevala neko slavlje u Beogradu gde je on bio gost. Spopadala ga je, pevala mu, a onda je počela da ga opseda preko Instagrama. Maleni, videla sam kako me gledaš. Znam da sam pomerila nešto u tebi. Ta tvoja je manekenka, ali ja sam vatra. Ona nema pojma šta tebi treba. Napisala je Miona tom fudbaleru u poruci. On joj je odgovorio da je lepa devojka, ali da je srećno oženjen i da najviše na svetu voli ženu. Nastavila je da mu piše i posle toga. Otkriva pevačicina koleginica, koja je jedno vreme radila sa njom na svirkama, pa je za kraj ispričala i o batinama koje je dobila. Fudbaler ipak nije bio toliko glup kako je Miona mislila. Rekao je ženi šta mu je ona pisala te joj pokazao poruke i Mionin profil. Kada je to videla, manekenka je napravila sačekušu Mioni. Zapretila joj je da će da joj odseče prste ako još jednom pošalje poruku njenom mužu. Kam mala, ja sam se borila za ovog čoveka. Ja sam uložila sebe, a ti misliš da imaš pravo da pokvariš nešto. Kada me vidiš, kada njega vidiš, beži na drugu stranu ulice, vikala je manekenka na Mionu. Opalila joj je nekoliko šamara i počupala je za kosu, a Miona je bila van sebe. Samo je meni rekla šta se desilo. Blokirala je i fudbalera i njegovu ženu. Više im ni ime ne pominje. Ispričala je Jovanovićkina drugarica, tačnije koleginica. Inače, Miona je u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem u Šiša baru rekla da misli da ima svetlu budućnost sa Nenadom. Da, mislim. Baš mislim da će biti sve super kada izađemo napolje. Neće biti mog bivšeg, ljudi sa strane da dobacuju. Mene kao Miljana upozorava. To su labilni ljudi, boli ih uvo. To su njihove gluposti, ali oni znaju kakav je odnos bio u zadruzi 4, ali ne znaju šta je bilo napolju. Moguće da će se nama desiti situacija kao sa njegovim bivšim. Ali da sad tu budu neke svađe, ne verujem. Mislim da ćemo funkcionisati jako lepo napolju, rekla je Miona. Kažeš da si sigurna da je preboleo Vanju, ali sumnjaš u to njegovo viđenje na ročištu, pitao je Darko. To je jedina stvar koja mene muči. Zašto je meni to prećutao? Deluje mi da je nju štitio. Kao nije želeo da se produbljuje tema, ovo ono. Meni to nema logike. Nije je ni voleo. Svi znamo kakav je Nenad kada voli nekoga. On ju ni mrtav ne bi ostavio i ušao u reality. Mene nervira kada on prebacuje da je zbog mene raskinuo. Gleda sebe da opere, ali sa druge strane ja njemu kažem isto u afektu neke stvari. Ja njega vređam kada me iznervira. Isto tako u tom afektu mora on meni da vrati, rekla je Miona. Kako će Ša reagovati kada bude čuo za ovog misterioznog fudbalera? I da li je zaista istina to što je Mionina drugarica ispričala? Ostaje nam samo da ispratimo u nastavku realitija.